Evo, Didi, sad baš izmislim da se nađem, nego te nešto strahujem kao da će me ostaviti, tako mi delo. Pa zajedno smo 3 meseca, ali nismo se samo jedan put videli, to onda kad smo se poljubili. Pa čujemo se svaki dan, jer ja prva pišem poruku, on mi ili onako stavi like ili mi kaže da, ne, nešto kratko je govore, ali se čujemo. Pa znam, ja moram njega sada zadržati, on ne sme u svom životu da napravi kardinalnu grešku. Ajde, nisam da ću sada stigne, zovem te, sve ti pričam, ajde, ljubim te puno. Joj, da će Bog da se odarasim ove budale, majko Božija. E, dobro što smo se našli, moram nešto ti kažem. Ništa mi ne govori, samo je prvo tebi nešto da kažem. Ja znam da je tebi jako teško da izađeš na kraj s mojom lepotom i da je to užasan teret za tebe, ali ništa se ne sakira, ja ću se spustiti na tvoj nivo i mi ćemo opstati u našoj vezi. Ali ja putujem. Gde? Pa u inostranstvo. Na koliko? 3 godine. Nema problema, ja nisam zadovoljna ovde poslom i svaka prava žena ide u svog muškarca kad idemo. Za još ovakvih videa zapratite kanal, lajkujte, šerujte, klikajte, tagujte, objašnjavajte, sve radite i družimo se i dalje.